Ne lopte! Može! Ej! To je dobro! Ako ti nara, ti ne žuri, djeci! Ako može! Ej! To je dobro! Nema gledanja! Opa! To je dobro, poklopi, to je golmanova lopta! Ako može! Ako važna, oštra, šira rotacija, sad! Nemoj ranije! Može! Ako, čim ostaviš povratno? Ako, odmah po lopu dole, odmah po lopu! Zađi mu! Odmah po lopu, slobodno! Oni taj!